Impe, brate moj, šta mi danas radimo u GTA petici? Znači, reci imeni, ej ljudima, odmah i sad. Lovimo se, znači lovac protiv superautomobila, ti si trenutno u superautomobilu, a ja sam trenutno, šta? Ti si trenutno snajperista, jel to? Jel to ta priča? Pa dobro, majmun si ti svakako, ja, pa nemoj se ljutit, majmune, jesti, Impe! Evo, gleda, joj, jes, ti mene lagano možeš skinuti odavljati. Pa stani, samo da te vidim, ja samo da te vidim, ljudi moji, stani, nemoj odmah da me ubijaš, pucam, molim te. Pucam. Ne, halo, moraju ljudi lajkovat video, lajkujte ovaj video, braćo moja, idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkovat, molim te, red sad. 13.500, čuli ste ga, lajkujte video, lupte subscribe, palite zvonce, šta je? Što ti je pola helta samo? Šta, kome je pola helta? Šta pola? Oj! O, Impe, ovo je nemoguće. Ne možeš ti dovesti. Ovo je nemoguće, Impe. Ali nemaš pun health, ne znam zašto. Ko nema pun health? Imam, ne vidiš dobro, budaleto, jedan bada ništa se ne skiraje. Ja te roknem, ti se onda žali meni. Ne žali meni. Ljudi, kako sam ja ovo ušao u kola, sam se teleportova nešto. Bilo kako bilo, znači sve u redu. Ajmo, šta je? Kako si to auto uzeo? Pa uzeo novo auto, Zentorno. Zentorno si? Ja. I kako ću sad da te zentornišem? Koga bola? Sad ću ti vidjeti. Koga, ljudi, ja ovo više radi taktike radim, ako se pitate, razumiješ? Šta pričam, a? Voz, čuješ. Kaka bola voz, jesi ti normalan čovjek? Jes, aha, gore si. Jooo! Pa ti malo bolje voz, kako im pa dobro puca, jesi ti vidio? Runda broj 2, znači što se tiče ove prve runde, ona se ne računa, znači poginuo sam Bože tu, šta je? Čisti pogneš, ne računa sam, po normalu. Sad će Impe da uzmem, pogodi. Šta, Osiris? Ja, tako je, gdje trajiš? Znači to je to, pa treba, et fričeš sad, samo da te vidim, aha. Jel me vidiš? Alo, vamo dolazi, bola. Alo, Impe, nemoj zajebava, šta ne pucaj, ti konjino. O, Impe, kako sam me ubio, Impe? Dođi sad. Ne još ti skočit. Eto, isto ti je koji meni. Sekunda, znaš zašto nisam uspio? Alo, ne pucaj! Šta je bolan? O, Impe, ja ću upast odavde. Oj, 100%. To samo i čekam. Zašto sam trebao što? Jebem te, živote, kak me čovjek ubiš. Šta si trebao? Da se zaleti malo više, baš. Pa trebao si, ja sam to pokušao i eto bi šta bi. Ne smiješ ići lijevo, desno. Ma nema pojma, bilo je blizu. Uzro sam za živ, samo šutim. Ja govorim, kontam, šta nema pojma, zavol da te ubijem. Uj. Pa ajde! Pa dok ovo govno reloada, jebem te živote, ti jebem snajper. Malo je falo, idem ja uzeti drugi auto, ne možu u osnovi. Nemoj molim te, ko boga te molim, Impe. Aj, vid sad ovu, ovaj raket mi proda, ali me proda ovaj snajper, znači vidli ste i sam, nije govno se htjelo da reloada, mislim jest, ali ja nisam htio, ne znam ja šta pričam, ajde Impe, ajde. Oj, brzine, šta je ovo? Kako je auto, govori? Moš, kako je brzina? Jebote, uštipak, šta je to, Impe, ne mogu te... Alo, ti ispljušten! Ne ješ ti mene u... Što ode tamo? Pa čuš, što ode tamo, pa budalije čovjeka. Ja, pa dobro, auto spljušten, ne možeš me... Pa zato ti kaži! Pogotovo sleža me, ne možeš udati. Joj, bože, dragi, ovo malo kosi na glavi što imam, otpaš će mi. Ajde, okreci. Aj, evo idem, Impe. Gdje ćeš? Impe, gdje malo ti uspori ba ljudno, jes prebrzo. Evo sad će se Impe ovdje okrenuti. Sad tu te čekam. Tu te čekam, znači. Ima sad da te zalijepim ko palačinku, vjeruj ti im. Impe malo upravi. O, daj bila kako si ubio majmune jedan. Oj, ej, sad si ti previše usporio Impadine. Pustio Impe gas. Pa vidim i ja konjino. Ajde. Sad će se Impe ovdje zalet. Ej, kad te sad rokni, imam sad taktiku. O, ljudi moji, ja sam na jebu. Kako sad taktiku imaš? E sad ćeš vidjet, bit ćeš, reći ćeš, oj ti slud Impe. Kako ti mene ubi malo prije? Sad ćeš da vidiš. Jelo! Evo moj taktika, da idem samo ravno, ti se očekivao negdje lijevo. Pa jesam očekivao, ali jebi ga, pa ja malo prije išao ravno i biš šta bi, ubiti mene. Pa zato što, ne znam ja zašto, ali neka, da se malo pom... Eto, da se malo, pa jesi htio reći da se malo potrudim, jel? Šo ne ba? Šta je bolan?
Pa kako kad su zidovi ovdje, a kontaminiš? Kakvi zidovi? Kad te šonadim, brat, potreb? Lajkuj video, brate moj. Pa kontam ti mene, ne vidiš, ak te sa... Mrš, mrš konjino, 1-1 impe, idemo dalje. Runda broj 3. Znači, runda broj 3, impatine, do koliko idemo pobjeda ovdje? Do 3 pobjeđene. Do 3. Znači, 1-1. Zeznuta siću, zeznuta kuk, klafiću. Bravo, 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 to siri mu je, bravo. E, koji auto da uzmemo? Imamo ovdje ovaj, pederska baja, nećemo to, imamo ovaj plavi, neću, plavi mi je maler. Plavi mi je maler, malo prije sam zaginuo. Plavi je prebrz, prebrz. Idemo ovako, znači idemo ovako. Ja mislim da je to tu impe auto. Ne, nemoj, molim te, ko brate, nemoj da me ubijaš odmah. Uj, nemoj, nemoj. Dobro je, dobro je, pa dobro je za tebe, za mene ni i jao. Ne, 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 ne. Ja sam li je probio? Dobar, koga jes probio, bala? Gumu. Pa ako te udari ja nogom, bala, probit ću ti nogom glavom, molim šta? Šut, htio sam da kažem, probit ću ti glavu nogom, ali ajde, nemam pojma zašto sam to rekao. Jel to boga ti ideš mijenjat auto? Ko ide mijenjat auto? Pa impe, brate, pa ne bi ja mijenio kola da ja ne moram. Pa ne bi, ti kad bi se usro. Pa dobro, impe, ja mislim, nisam se usro. Jo, jel ovo ono auto impe što si ti vozio? Moguće, jel da je zbrzo? Brzo je nešto, jebo mamu, za raz kod ovih je brzo. Ne! Da bog, da se usro. Oj! Pa što, pa što impe, što pobježe? Jel da je zbrzo? I jao, ne valja. Oj, šuti, reloadu sam, reloadu. Ne valja, šuti, samo ti reloada. Ne, ne, ne pucaj, ne pucaj, ubući te. Alo, impe. Jo, kako ne mogu udar probuži? Eh, eto mene, majke ti ciljaš da meni gum probušiš. Pa ja, znaš kako te tako... Joj, nemoj molim te, uj dobro je. Oj, sad sam ciljio tebe, ali ne znam zašto te nisam rukio. Jao, pa sve to bilo dobro kad... E, i sad si gotov. Ko je gotov? Ma nema pojma, ba impe. Nema pojma, ja sam komačka, znači na nogama se tarti, na točkovima se dočka. Ti komačka. Pa ja. Ti isprije kopije, ovaj, ja. Ko, molim, sram te isti bilo. Ko pizurna sam htio reći, ali ne. Čuli ste ga, meni tako, pa sad imam da te ubijem za kaznu. Aj, aj. Ostan samo gdje jesi. Ajde, ostane ako smiješ. Evo, evo, ostao sam. Evo. Jebem te, živote te. Joj, pa tako blizu, a tako daleko. Šta je ovo? Šta je ovo? Alfa Lola, sad. Impe, ja te moram malo tragove ovdje zavarat, što bi se reklo. Kako je pa tragove? Pa vidit ćeš, Borazer, moram minjat kola. To. Pa eto onako... Aaaa, šta je uzeti? Pa, šta je bolom, pa sad ćeš ti vidit. Da nije to malo sporo? Nije, Zentorno spor, pa ti nisi normalna. Zentorno, ako je spor, ajoj. Ja sam i dopcu. Joj, nije da sme opcu. Ujebuo te, uštipak. Ende. Ende, daj ti meni, vrat me u ovu zelenu govor. Nemoj, ne vidim te odavde, ja... Nemoj, molim te, impe. Slušaj, ja ću da izvirim, a ti se nagni pa padni, može li tako? Ne smijem, evo ću da priđem. Jess! E, gora sam! Ja sam na ovoj strani. Joj, šuti impe, lov sam, znači nemoj ni slučajno... Molim te, ej, slušaj, molim te da me oflaš, ako može. Jel može? Može. Joj, gledaj sad kad me ubije govno. Impe! Oj! Nemoj! Ne zajebaj se im padne. Nemoj mu ne jedan. Oj! Matu, Roki, matu, hashtag Šone pro, hashtag, pa ti mislio, ali Šone je znači doktor. Idemo dalje, idemo dalje. Ja njega ciljam i gledam kroz onaj snajper. Pa halo, pa ko ti je kriv, konjino? Joj, koji sam master, ja ne mogu da vjerujem. Ajmo dalje u sljedeću rundu i normalno i da pobjedim u toj rundi. Evo nas, jesi li spreman? Samo mi reci, jesi li spreman? Nisam još, čekaj. Šta bolam nije spremno? Znači kad sam da auto uzmem. Polako auto da uzmiješ. Oj! Alo, impe! Ja. Impadin, oj! Dobre. Pucaj. Ajde. A što majmune, što se pomjerio kad ne treba? Čuš što sam se pomjerio, što se ti pomjerio budaletno jedna. Tačnije što nisi ti očao na stranu gdje sam ja očao, a? Evo trčim. Trčiš ti. Dobro. Opala. Opa, cupa, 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 rupa, opala. Nemoj da me pucaš, alo? Vidi, opet reload, opet. Ne! Oj, impe! Ljudi, impe! Kako te sad nisam, kako te sad nisam? Impadine, impadine, ja pristo slučajno CTRL ispusti ovako u glavu, brat. Laži! Života mi, znači ljudi moji, vrate snimak, braćo. Vrate snimak i lajkujte video. Znači, tako je, ajmo dalje. E, halo, impe, ovo meni govori da ću ja sam tebe da pobjedim. Znači, sam da ću te da pobjedim. Ajde. E, to, evo moje šanse. Doj, šta je, jesam te pogodio majmune?
A, znaš šta sam uradio? Šta sam uradio? Pogodio sam najmali prozor, najmanji prozor ćeš na auto. Koji je bila najmanji? Ona je leptir, ona je. Leptir, leptir. Ja. Im padine. Nemoj da pucaš, nemoj. Opet reload, jebem ti. Opet reload. Ja. Impe. Jel ti mene sprdaš, ljeba ti boga? Pa kako? Pa bravo, majmune, pa ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, jel moguć? Jesi sretan, ko slon se sretan. Al bura, znači ti si ovako mi prošao kraj glavi, sad ne mogu da ti demonstriram, ljudi moji, vidjeli ste vi. Ma što ne pucaj, budaletno jedna. Opa, ajde, ajde. Im padine. A, impe! O, ne! Oj, vidit ćeš šta je se desilo u klipu. Nemoj sran da si pao. Impe, slušaj, ti mene udaraš, ja padam na ivici. Razumiješ? Kako ja padam na ivici, ovaj moj majmun ustaje i pada sa ivici. Ja te udario. Da, Bog da se ustruo. Jok, ta, ma ne, ma, šu. Mene te nisam udario, Boga. Ma jesi me udario, bolj. Bombona. Mrš! Runda broj 5, ja mislim da je ovo odlučujuća runda, pošto trenutni rezultat je 2-2. E, ko će da pobjedi će da vidimo, znači vi napišite dole u komentarima šta vi mislite. A sad, koji auto da uzmem, da li da uzmem ovu govnastu? Neću ovu govnastu, koji najsporiji, što bi najsporiji uzmem? Najsporiji uzmi. Neću, bola, nemoj biti do sada, majmune. E, evo ga, uzmam opet ovo govno, ja mislim da, jesam ja tebe malo prije, jesam, bola. Al sam ne znam s kojim sam te autom ubio, da li sam s ovim ili sa Zentornom. Ej, impadine, ja... Ajde, kreni! Ma ko, ne mogu još, čekaj ba, ej. Ne mogu još, sam polako. Halo, što je, gdje si? Oj, jebim te živote, joj, pa ja mislio ti mene truješ, joj, bože. Ne znaš. Ja zasmotan. Ja zasmotan, šut, ljeba, sam se... Ja što ja s ove strane čekam da izađem. Šut, sam sebi šamar udario, znači, znaš kako bi sam sebi šamarčinu zveknu, ali neću. Čekam da izađeš s ove strane. Dođi sad, sad ćeš biti gotov, ne pucaj. Ko će biti gotov? Oj! Vanjara! Joo, jebote, fes. Sad ću zraku. Ne ruci bug, opa, dobar, i ljudi, ako malo izlazim iz ovog, razumiješ, kadra, nemojte mi zamjer, to se ja nagnijem u krivinama, razumijete me, braću? Nagnješ se u krivinama. Čuju krivinama, samo pravac, bravo, šone, majmune, ajmo dalje, nema vezi. Nagnješ, izgleda kako ono skače, znaš, hop, hop. Šudzi, je zgledao kad smo snimali onaj detran. Koji ide? Mislim, ono, onaj prošti video GTA 5, i kako ja. Jesam. Avionom, slušaj, ja glavu okrenim skroz, za 180 stepeni ja nju okrenim. Ja vidio sam. Uživim se ulog. Dej im pe ispravi. To, sam polako, znači impadine. Alo, jel me vidiš gdje? Ne vidim, vidim te, joj, šo ne? Šta je? Pa što se pomjeraš, usruo se da Bog da. Ja ovdje, ovo gorivo prosuo. Ih, šta ćemo sad? Pa rekao da zapalim, ali neću da se zapali. I čekaj da ja provjerim da nemam ništa. Mislio sam ja da imam možda gun, ovaj, kako se zove onaj, flare gun, jel to, jel se tako zove? Ne znam, ne zanimaš me, šone. Oj, nemoj spomjera ko Boga te molim. Slušaj, zamisli da sam te udarao. Pa zamisli da sam sad tebe ubio, to bi bilo još bolje, jel tako? Jel se slažeš sam? Što ne bi? Tone, ti si najsmotaniji čovjek. Ko je bila najsmotaniji? Jesi siguran, pa kako sam te ubio malo prije? Pa slučajno. Slučajno, jel? Da. Op, oj, jel te to nisam udario, hljeba ti boga? Nisi. Lažiš, do duše očeo sam malo više. Meni je čudno što te nisam u zraku uspio. Što je tebi to čudno, molim te? Joj, Impe ima samo jedna mana. Ovaj brat moj dok uhvati ubrzanje treba vam pofino. Dođi. Oj, usruo sam se. Nisam ubio, ali si me, znači, hitovo sme. Pogodio sme. Jesi materijem. Kako ti nisam ubio, ja nisam dobro. Joj, šuti, ako te u glavu pogodim i ljudi, moram da požurim. Znači, moram da požurim, aj molim te. Nemoj, Impe. Aj, sad ili nikad. Pa ti smotan čovjek baš. Pa neće! Pa jebaj ga nisam! Pa je mislio da neću, ja ću ubit. Neka, nek sam ti mene preskači. Šuti, molim te, ko Boga te molim, sad ćeš da vidiš svog Boga. Ja mislim da je sad ovo, ako sad ovo nije dovoljno brzine, onda ne znam. Nije dovoljno. Vidiš. Oj, tako blizu, a tako daleko, impadine. Molim te. Impe. Stavim da te pitam, imam još minutu i 18 sekundi, jel ja imam da te ubijem, jel ti imaš? Da mene ubiješ? Ti imaš, ne znam.
Ko ima? Ko ima balansa? Ko ima ljudi? Ko ima? Lajkujte video! Lajkuj! Evo ga, gotov sad. Sad si gotov, sad si gotov, sad si gotov. Ne reload! Ja, o, Impe. Znaš kada ću ja tebe da ubijem? Neću nikad. Dobro si rekao, nikad neću, ali ne vezi. Ne ja vezi. Znam sad ko ima ovo minutu. Ne znam nija, pa ja mislim da ti imaš. Kontaž, logično mi je nekako da ti, moj cilj je da ja tebe, znači, ubijem, do duše ne znam. Ja, treba i ti ja, mene ja, dušu, ima i to, znači, u pravu si. Hajde, šta to, laj? Oj, pa ne može Impe, ovo je prebrzo, ja ću mijenjat mašinu. Pablo laj, nemoj mijenjat. Pozdrav, nemoj brata Pablo. Nemoj mijenjat neka, sam ti ostav. Pa, sam ti ostav, što da ostavim? Eh, oj, sad, 30 ovo ako ne bude dobro, aj joj, evo me Impe. Posljednji put, molim se da ovo posljednji put, joj, ajde gađa Impe. O, ja sam te udario, udario! Preživio sam! Jebem te usran na te jebe! Pum majmune usran! Ne! 10 sekundi! 10 sekundi! Ne, požuri! Požuri, ne! Ajde, oj! Oj! Ne! Ko je sad izgubio? Ne! Ko je pobjedio? Match loser! Joj, bože! Ne vezi. Ali bilo je napito, moraš priznat šupak jedan. Ljudi moji, što nadim brat izgubi, razočaran sam, nemam komentara. Ja ću ovdje sad da stanem, vi posjetite brata Impeta, ukoliko ste uživali, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki pozdrav, što onda vidimo se, čujemo uskoro. Boj!